slušaš, brate, vožnjica klasična. Ali ljudi, znate koja je fora? Ja sa Bibom imam hit godine, hit leta, baš boleština, baš greota koliko jaka pesma. Greota, znači malo mi je glupo da izbacim pesmu zato što će svi ostali pevači da budu u fazonu, brate, da batalimo mi ovaj posao. Glupo je više da pevamo u prazno kad dođe Baka Prasa, youtuber, izbaci pesmu koja se pušta cijelo leto u klubovima i bude hit godine. Biba ima da izađe na nastup svaki, ići će Buraz, pesma naša zajednička i on će da puni sve klubove, brate, da ljudi samo čuju tu pesmu. Najjači sam ja. Ne, ali bez zebanja, pesma je baš boleština, baš boleština i Buraz... Pitanje je sad, da li da izbacimo pesmu i sa Vojaža? Kao, pitam vas, već sam pričao sa Vojažem i rekao, ajde da radimo pesmu. Ne, ide pesma i sa Vojažem 90%. Samo da vidim koja je situacija s mojim kanalima. Znate koja je fora? Fun fact, slušajte ovo. Ovaj kanal je moj kanal. Ovaj kanal je moj kanal. Tačnije, moj kanal, u kom smislu moj? Nisam ja vlasnik, nego su vlasnici IDJ i oni ovde mogu da izbacuju sve moje pesme bez da me ugase. Znači, može da se izbaci pesma na ovaj kanal i da ga ne ugase. Sve dok su pesme. I ja mislim da treba sve pesme da izbacimo ovaj na kanal, pošto ovo je neko ko je izbacivao ova sranja na Spotify to, MPQRC i sve to, to su sve release-ovi koje ja nisam izbacio. Nego je to neko izbacio za mene. A čekaj, što je meni Baka Prase spojeno na Spotify i ovom? Je meni Baka Prase spojen? 1.000.000 pregleda na Batmanu, da, meni Baka Prase spojeno, nije Baka Prase odvojeno. Što sam to uradio, brate? Jebi ga, Buraz, kako boli kurac. Tako da tu mogu da izbacujem pesme, tako da možemo da izbacimo pesmu sa Vojažem, sa Bibom i braćo. Pesma sa Mikijem. Fun fact, evo reći vam sad fun fact, pesmu sa Mikijem sam puštao u kolima sve vreme dok smo bili na zimovanju i Milena i Nađa Djelićeva i Djelić su u fazonu Buraz da je pesma sa Mikijem bengerčina. Kad se bude uradila u studiju. Da. Bože, sad čuje, brate. Kad se obradi sve lepo, ono će bude tebra zvonjava. Ono je jeziva pesma, ovo će biti jeziva pesma, brate. Bez zajebavanja. Vi ćete da budete u fazonu, haha, vidi kao Miki, ovo ono, Burazeru. Ja vam potpisujem, evo sad, da će pesma sa Mikijem da se pušta u klubovima. U pare! I da će sve ribe, najjače ribe da se snimaju uz tu pesmu, pogotovo sa Mikijevim delom. Znači, puštat će Mikijev deo ribe i snimat će se na TikToku uz Mikijev deo. Ja vam potpisujem. Ne zajebavam se! Buraz! Ajde da se kladimo u pare, Buraz. Delulu. Evo, ljudi, evo, vi na Discordu. Jel sam u pravu? Yes. Da se kladim te, brane, u pare. Znači, ako treba, ja ću da odem u klub DJ-u da dam 100 evra da pusti pesmu. Ne! Kako si ti retard, brate. Ne, što se tiče pesme sa Mikijem, Burazeru, ono samo da izađete, i to je to. Ništa više, ne treba ništa više, samo da izađe. Neću ni Matricu da puštam, što ne želim da ljudi uopšte znaju u kome su ono pesma. Ništa. Ništa ne želim, brate. Da se slučajno ne likuje, brate, nešto. Da. Ovako se pravi hajp da se ribe snimaju. Ne. Ne pričam ovo zbog hajpa. Koje ribe gledaju ovaj live sada? Realno, nijedna riba, Buraz, gledaju samo mrtvi kockari. Ali, braćo, ne zajeba. I napisao sam Mikijev deo bolje od mog. Jel tako? Ne znam kako uvek... Dobro se ne sjećam tvog dela, znam njegov samo, brate. Tevre, ja ne znam kako ja uvek, brate, napišem bolje, brate, tuđi deo nego moj. Majke mi ne znam, ali... Hoćeš, brate, od sad ja da pišem tvoj deo. Ti možda mi samo pišeš po jajima jezikom, opusti se. A šta ima pesma Elena Inas, a? Jesi izašla i danas. Paranoia.